On je u prvom delu 512 km dugog specijala doživeo pad. Slomio je šaku i u velikoj meri oštetio je motor, tako da je bio primoran da odustane. Gabor je nakon veoma teškog dana naleteo na stenu koja se nalazila ispod peska, koji je bio mekan pa nije mogao da vidi stenu. Prednji točak mu se zaglavio i motor ga je prebacio preko volana. Nakon pada vozio je još 15 km do prvog checkpointa. Odatle je helikopterom prebačen u San Juan, gde mu je ukazana prva pomoć, ali je konstatovano i da mora na operaciju. Sad mi predstoji povratak kući, operacija i rehabilitacija, a onda pripreme za novi Dakar Rally. Ovo me sigurno neće obeshrabriti, naveo je motociklista iz Subotice. On je osmi put učestvovao u prestižnom takmičenju koje se ove godine održava od 4. do 17. januara u Argentini, Čileu i Boliviji. Prvu etapu završio je u nedelju na 62. mestu.